Nekada davno postojalo je veliko ogledalo koje je svome vlasniku donosilo veliku moć. Svi kraljevi su ga želeli i ratovali zbog njega. U posljednjem obračunu velikih sila ogledalo je razbijeno na milion komada koji su se rasuli po celom svetu. Desilo bi se povremeno da vetar neko parčence ogledala tako zakovitla da poput truna završi u nečijem oku i tada bi se toj osobi zaledilo srce i postala bi hladna i zla prema bližnjima. Snežna kraljica, čije je srce i onako bilo ledeno, odlučila je da popravi čarobno ogledalo i tako postane najmoćnija na celom svetu koji je rešila da pretvori u belo, ledeno prostranstvo. Na drugom kraju sveta, u jednom gradiću, živjeli su devojka Gerda i mladić po imenu Kai. Ljubav između njih rodila se još dok su bili deca i svi u gradu su ih nazivali savršenim parom. Nikada se nisu svađali i svuda su išli zajedno. Te večeri, na Gerdin rođendan, duvao je severac koji je ko zna odakle doneo sitan komadić čarobnog ogledala. Te večer je komadić mogao da upadne u bilo čije oko, ali, nažalost, ta sudbina snašla je Kaja. Tog trenutka prenula se snežna kraljica, znala je da je to posljednji delić ogledala za kojim je tragala. Osmeh joj se pojavio na ledenom, prelepom licu dok je smišljala kako da ga se dočepa. Šta je bilo? Da vidim, da vidim, daj da pogledam. Ma nije ništa. Daj da vidim. Nije ništa, nešto mi je upalo. Evo, sad je već puno bolje. Vjerojatno neka trunčica. Ti nisi otvorila svoj rođendanski pa? Jo, da. Potpuno sam zaboravila. Ajde. Jo. Divan je, hvala. Neka te greje kada ti je hladno i kada ja nisam pored tebe. Ma daj. Drago mi je da ti se sviđa. Iste boje kao tvoje ruže iz bašte. Da, tačno. Drago mi je da ih ovaj put nisi isekao za buket. Nikad više. Neću da rizikujem svađu zbog njih. A priznaj da su lepše na grmu u bašti. Jesu, priznajem. Zato sam ti sad poklonio ovo, a i neće da ti bode oko vrata. Šta je bilo? Užasno je hladno odjednom. Šta je? Pa šta ti je? Šta? Ajde idemo unutra. Kaj, šta ti je? Pa mislim i društvo nas čeka. Ajde. Gde se ljuti, šta radite, a? Vidite moj šal. Thank you.
pa šta to radiš? Pustite me. Tako je Gerda krenula na put, ne znajući šta je čeka. Ubeđena da je njena ljubav dovoljna, da je poput kompasa vodi u pravom smeru. Vreme je prolazilo, zima je jenjavala, a Gerda je neumorno tražila Kaja, ne znajući da on na severu kao kraljičin zatočenik sastavlja čudesnu slagalicu od ogledala. Divno, ima se visočanstvo.
Nije ti valjda hladno? Nije mi hladno. Nemoj da me razočaraš. Neću. Želim to ogledalo. Razumeš? Mnogo želim. Mnogi pre tebe nisu uspeli da ga sastave, ali osjećam da si ti poseban. Učinit ćeš to za mene. Da, moja kraljice. Ja idem sada da se odmorim. Zima je na izmaku, a potraga za poslednjim delićem me malo umorila. Osećaj se kao kod kuće, jer ovo je sada tvoj dom. I složit ćeš to ogledalce za mene, zar ne? Da, moja kraljice. Od tebe očekujem da me ne budiš dok svi ovi delići ne budu složeni, jasno? Jasno! Postaraj se da nikuda ne ode i nikoga unutra ne puštaj. Ako treba, okupi celu gardu. Garda! On je bio poslednji delić i zato mi je dragocen. Ako ne složi, da ga... Ne sme dlaka da mu fali s glave dok ne složi sve delove, jel to jasno? Jasno. A kad složi... Šta naređujete da činimo s njim posle? Ne postoji posle! Razumem vaše visočanstvo! Biće tako vaše ledenosti! A ti, momče, slaži i potrudi se! Kad bi ti znao... Koliko je njih završilo pod glečerima zbog najmanje greške? Koliko sam njih bacio pod led kitovima, ne mogu ni na prste da nabrojim. Zato nemoj da se šališ sa mnom. Ja sam veliki pingvin. Veliki pingvin. Nekova boranija. Zato sraži i potrudi se! Sneg i led gde god da pogled dopire. Ne sećam se ko sam i zašto sam tu. Ali kad zažmurim, ja vidim samo nju. Komadiće stakla treba složiti, dok srce se kladi, nada gubi se. Vojska pingvina sada čuva me. I sram da me traži, kroz san joj čujem glas. I sram da me čeka, njen topli poljubac. Al sećanje bleda. Ljubav, jedva sećam se, zaboravik joj ime i lik njeni stas, jer kraljica snežna je između nas. I sramna me traži, kroz san joj čujem glas, i sramna me čeka njen komano. Yeah.
dok mu se hladnoća uvlačila sve dublje u srce, Kaj je pokušavao da složi čudnu slagalicu. U sećanju mu je polako bledeo lik drage devojke, nije ni slutio šta se s njom dešava. A Gerda je bila već na ivici snage, kada je na jednom proplanku ugledala čudesan prizor. Ajmo, ružice moje drage, ajmo! Ja, što ste mi lepe, što mi lepo mirišite. Ljubi baka, ja. A gde su moje pčelice? Pčelice? Gde su moje pčelice? Recite mi, drage moje, šta ima novo u ovom svetu? Molim? Stvarno, divno, divno, skakavčići, skakavčići, gde su, jao, mili moj, šta kažete, divno, šta ti kažeš baki svojoj, stiže nova godina, divno, divno, ah, leti moji slatki, divni ste, jao, kad vas baka vidi, srce joj puno. Dobar dan. Dobar dan, jao, drago dete, pa kako to izgledaš, pa ti si premorena, dođi. Dođi ovde, dođi, odmori se malo, vidi kakav ti je baka krevetić napravila. Ajde, lezi, dete moje, lezi. Hvala vam, zaista sam umorna. Gerda, zar ne? A kako znate moje ime? Pa vidiš, kod mene u vrt sleću moje pčelice, ptičice i one meni ispričaju sve šta se dešava napolju. Tvoja sudbina je svima poznata. Gerda i Kaj. Ništa, dete, ajde ti tako lezi, odmori se malo, a baka će ti doneti malo izvorske vode da se okrepiš. Hvala vam, bako. Pomoći ću vam. A ne, ne, lezi, te dok reći odmori se, pa mogu ja i sama, a imam i moje pomoćnice. Izvoli, drago dete. Hvala vam, hvala. Ajde da te baka ušuška, samo ti spavaj i odmaraj. Žedne smo, žedne smo, napoj nas, zvali nas. Bako, mogu li dobiti još malo vode? Ah, naravno, drago, dete moje, naravno. Evo, baka ti da još vodice, a sada baka ide hvala. Da napravi kolačice za svoju Gerdicu. Hvala, hvala. Idemo. Ajde, dođi, dođi. Žedne smo, žedne smo. Ja bih još vode, bako. Ha, drago, dete, pa ti si baš ožednela. Dobro, evo, izvoli. Hvala. Jao, bravo, bravo. A sada legni, legni i odmori se. Ajde, baka će da te ušuška. Ajde, ajde se. Tako. Ajde, legni. A, ja nemam vremena da spavam. A moraš se odmoriti. Ajde. Ali ja moram da pronađem Kaja. Mi paj. Pa zar ti se ne sviđa? Prelepi miris u mom vrtu. Ajde, samo ti tako legni i ali... spavaj. Spava, mi spava. Ali ja moram. Vreme leči sve. Ali Kaj me čeka. Zaboravit ćeš ga. Da. Tako.
još jedna ružica u bakinom vrtu. A sada idemo da naberemo svežeg šumskog voća za našu Gerdicu. Malo borovnica, malo jagodica. Idemo. Polako. Probudi se. Gerda, proleće već jenjava. Baka te je omađijala, pa ne osjećaš kako vreme prolazi. Uspavala si se. Probudi se. Seti se Kaja. Bocni je trnom. Bocni je ti, neći ja. Meni je žao. Ja ću, moramo je probuditi. Aj, ko to govori, zašto me budite? Ruže! Koja si nesebično zalila pre nego što si zaspala? Moramo te probuditi. Dugo si spavala, a Kaj te čeka? Seti se zašto si pošla na ovaj put. Moraš da pronađeš Kaja. Ne smeš dopustiti da ledena kraljica pobedi. Aj, ali ja ne znam gde je on. Ne znam ni da li me voli. Volite! Ali srce mu je sve hladnije iz dana u dan. Zato požuri. Probudi se i kreni ka severu. Ako ne stigneš pre nego što počne zima, izgubit ćeš ga zauvek. Zauvek! Thank you.
I tako je cveće vodilo Gerdu od žbuna do žbuna, od livade do livade, od vrta do vrta, dok se nije obrela u jednom osunčanom kraljevstvu princeze Soleil. Čuvši za Gerdinu sudbinu, princeza je ponudi gostoprimstvo i priredi bal u njenu čast. Gerda draga, da li ti se dopada ovde u mom kraljevstvu? Pogledaj kako su predivni ovi moji plemeniti podanici. Zaista? Pogledaj kako su lepi. Zaista je prelepo ovde, princezo. Svi su prelepi. Ali ne bih vas više zadržavala. Ne želim da zloupotrebim vaše gostoprimstvo. Ne znam o čemu govoriš, draga. Meni baš prija tvoje prisustvo. Hoću da kažem, drago mi je da se oporavljaš od putovanja, ali ja nisam jedina kojoj si draga. Mnogi se za tebe raspituju. Ne gledaj me tako začuđeno, Gerda. Mlada si, lepa, a momci to primećuju. Kakvi momci, draga princezo? Mene to uopšte ne zanima. Mene zanima samo Kai. To sam čula toliko puta. Draga moja, meni je moja baka govorila kad god si tužna ili nesrećna, a ti se lepo udaj. Vesela svadba, torta i lep mladoženja. Ima li šta bolje za patiju iz koje tebe nikako da izvučemo, draga? Kakva svadba! Meni to nije ni na kraj pameti. A uostalom, niko me nije nikada ni zaprosio. To bar nije problem. Ovde su na bal došli upravo prosci koji su spremni da ti se ponude u zamenu za tog tvog nepostojećeg Kaja. A veruj mi, draga, ponuda je danas zaista bogata. Ne želim da vas uvredim, draga princezo, ali Kai zaista postoji i ja znam da o mene voli, kao i ja njega. I zato bih krenula. Da. Ko je šta, ljubav je precenjena u odnosu na lepotu i strast. Znaš li koliko sam se ja puta do sada udavala? I to bi mi uvek podiglo raspoloženje. Niko ti ne brani da voliš Kaja, ali ne valja da patiš i nerviraš se. Nije dobro za ten. Pogledaj moj ten. Nijedna bora, vidiš? Udaću te, draga moja, nećeš ni osetiti. Evo ga, prvi prosac. Pogledaj kako je lepo. Ali princezo, uživaj, draga. Šta uživaj? Svadba, svadba, svadba. Udaj se kad kažem. Najbolje će biti. Ne čekaj ni tren. Mladoženja je ovaj gibak kao puma. Zanosan ko neki egzotičan cvet. Da greje ti srce i postelju tvoju. Za ovog momka sve ću da ti dam. Želiš nešto drugo? Da, da. Slobodno mi kaži. Ima ih ko plaži.
svet. Ali princezo, ja zaista ne želim. Gledaj ga, taj čovek zna šta ti treba. On gleda te, ko da zna sve. Kraj njega se devojke naježe. Hvala, hvala vam puno, ali... Uzmi ga, zaboravi Kaja i budi srećna uz Matadora. Srce mi lupa i sve odzvanja od strasti njegovog pogleda. Šta, da? Nema problema, proveri momke, još puno ih ima. A sad vidi ovog šereta sa osmehom na usnama. Razvedrit ću te ko za čas, dozvu mu samo daj. Hitar brz je kao zvrk, da ga stigneš hajdu trg. Mladoženja pravi je, svi se slažu za tebe. Molim vas, princezo, molim vas. Sladak par ste, veruj mi, da pristaneš trebaš ti. Ni za prst mu nije kaj, neka ga nosi zaborav. Ja bih za čas mazala takav slatkiš od meda, da me stalno zabavlja, kući bi ga povela. Sad, zar ti nije lud i mlad? Dobro, dalje biraj ti. S kim ćeš sebe veriti? A ja ne želim. Pogledaj, što ne uzmeš ovog. O, kako klizi kroz salu, ko vetar kroz mrak. Razmisli, šta dobijaš s njime, dah leta sred zime i mirise cimeta. Ja ima doh jednom baš takvog mladića kraj sebe u domu svom. Sad žalim što jer sećam se svega, morat ću naći novog. Veruj mi, ne razmišljaj mnogo. Uzmi ga brzo, kraj njega već je žena roj. Ne. Zar ni on? Nije taj pravi. Ti mnogo biraš, a momcima sve manji je broj. Pravije, mošavije meden oda, htela
htjela bi da ga gricnem. Draga princeza, ja vas preklinjem. Kako se samo ubija, ko bršeno, ko stabala, ko zmija oko plena. Ne čekaj odmah, uzmi ga. Ne želiš? Zašto? Šta ti je? Pa on je čista premija. Ali kako hoćeš, čini sad. Samo se seti, daleko je kaj. Sad. O, kakav samo sklad, o, kakav ten, manir i stas, izgleda da gleda nas. Devojko, šta čekaš sad, zar nije voli nekaj, zar nije lep, ne osjećaš strast, plemenitost severa. Ne želiš? Ne. Vidim ga. Ali ga želim i ja. Od ponude tolke obesmanjena, udaću se ponovo ja. Sad, dragi, priđi mi, učinit ću ti veliku čast. Oženi se sa mnom odmah, još noćas. Neprimetno se iskravši sa bala, bežeći od prosaca glavom bez obzira, Gerdu je vodila jedna misao. Pronaći Kaja. A Kaj? Leto je prošlo, dani su postajali hladniji, a kiše su dodatno otežavale potragu za Kajem. Gerda nije odustajala, a kada je bilo hladno, umotavala je svoj crveni šal koji je grejao i podsjećao na Kaja. Kako se bližila severu, tako je priroda bivala sve surovija, a ljudi... Dajte ovamo. Jedi. Eto vam i to. Čutni bre. Aj, pustite tata, me. Tata, brate, vidiš šta nosim. Tišina. A sad ću ja nju da sredim. Tišina, mami. Jeli, ko je ovdje glavni, ja? Ti si, brate, tata ja glavni. Ja sam glavni, tako je. A šta to imamo, a? Smeši nam se dobar ulov. Jeli, lepotice.
Kako se zoveš? Ja sam Gerda. Molim vas. Čuti! Gerda, znači. A čuli smo mi već za to ime. Gerda, kaj romantika. Romantika. Ajde, pretresite. Postavi je na miru. Šta je to? Skloni se! Ona je moja. Skloni se, slušaj, sine. Nisam ti ja sin, bre. Kako ti si ja sin? Sam devojčica. Gerda, kažeš, a? Konačno prava devojčica u ovoj jazbini. E pa sad si moja. I moraš da se družiš sa mnom. Vidi ovo. Ovo je moj nož. Jel umeš ti da se biješ? Ne. Brate, a da ubiješ? Ne, ne. Brate, jel umeš bar da ukradeš ono? Nisam nikada, ali možda... Čakaj. Pazi ovo. Zdravo, brate. Daj ruku. Zdravo. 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 Aj, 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 boli. Aj. Čudno se ponašaš za jednu devojčicu. Podrasla sam u jazbini, brate. Kradem otkad znam za sebe. O, ne, ne. Bim se bolje od brata i tate, brate. Reći joj, tata. Mir. A kako se ti igraš? Pa... Više se ne igram, mislim, igrao sam se kad sam bila mala. Ima da se igraš sa mnom, dobro, znači dobro. Odmah. Dobro, inače ću da ti seče. Polako, polako, polako. Evo, kad sam bila mala, volela sam da crtam, da crtam. Ne, dobro. Znam, volela sam da pravim haljinice male lutkicama. Fuj. Znam. Volela sam da zamišljam bal i da plešem je, Čekaj, stani. Brate, je to džuskanje? Džuskanje. Brate, ja volim da džuskam. Ajde, nauči me taj bal. Idemo desna. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Super, ti ide. 2, 2, 3, 1, 2, 3. Fuj, bre. Ja znam jednu mnogo bolju igru, brate. Vidiš onu malu tamo? Koju malu? Nju, bre! Vidiš, brate, ovu malu? Vidim. Ajde, brate, šutni je. Ti šutnem? Zašto? Znaš kako smešne zvuke pravi, brate. Zabavno ti je da mučiš druge. Ti si zla devojčica. E pa, neću to da uradim. Ne. Ne. Znači, brate, hoćeš, znači, moraš. E pa, znači, neću. I znači, ne možeš me naterati. Gledaj i uči. Uhvatiš je ovde i... Gledaj ponovo. Uhvatiš je i udariš je. Bravo. Ajde, brate, šutnije. Šutnije. Neću. Ne možeš me naterati i neću uopšte da se družim sa vama, nasilnicima. Nećeš da se družiš s nama. Ti se mene ne bojiš? Ona se mene ne boji. Pa, brate, nisi opasna. Tata, reću! Ti misliš da ja nisam opasna, a? Ona misli da ja nisam opasna, brate. Znaš šta? Nisi ti opasna. Ti si samo uobražena i razmažena. Da! Ja uobražena? Da, ti nemaš pojma o drugarstvu i druženju. To ne može na silu. Što, bre, ne? I uradi mi što god hoćeš, ali ja neću da pristanem da povređujem drugi i da se družim sa vama, da bi se ti zabavila. Nemoj.
brate, jadna si, jodno si, jodno si. Jodno. Pa živice, ipak se bije. Dođi vamo, dođi vamo. Ti, stolet! Nisam rekla da ne umem da se branim. Inače, završila sam kurs iz samoodbrane. Baš zbog takvih, kao što ste... Vi... Ede, ti. Priđi mi. Odite! Ne, juj! Gde si? Devojčica te bije! Devojčica te bije! Sram se! Ne! Neće ti! Trunicu zavi magarce! Pa ti si kriva za sve! Ti! Tako! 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 Devojčica je bije! Tako! Pokažimo im šta je jedna prava razbojnička zabava! Ajmo! Ha! Ha! Hajde, pokaži šta znaš. Dokaži kako možeš pobediti nas. Viči, šutni, udri kao nikad do sada, ali pazi se dobro. Mi smo ovde vlast, mi smo ovde kapetani, razbojnici, poglavari. Opasni smo face, sitni lopovi. Naša snaga nema granice. Mi malim prstom okrećemo ratne stranice. Bukao, vikao, dreka sitne krađe. Bukao, vikao, dreka sitne krađe. To je ono što svaki dan radi. To je ono za što mi razbojnici živimo. Mi mrzimo mamine maze, nafurane, isporane i ostale fancy faze. Ako ne znaš kako treba da se boriš, bolje bi ti bilo da se odmah odavde skloniš. Ne, u stvari, bolje da se nisi ni pojavio, jer si naš pogled već pokvario. U našem dobu to može da znači samo jednom, a razbit ćemo te. Deriš te bezno. Bukao, vikao, dreka sitne krađe. Bukao, vikao, dreka sitne krađe. To je ono što svaki dan radimo. To je ono za što mi razbojnici živimo. Šta, nisi spreman da se boriš, žao nam je, ali na putu nam stojiš. Mami ti je nešto u glavi falilo, kad te nije naučila, ne idi sine kod razbojnika pravilo. Džepove izvrni, vamo baci pare, pa idi da plačeš, jer pare ljude kvare. Bukao, vikao, dreka, dosta mi je svega. Bukao, vikao, dreka, dosta mi je svega. Hoću ja večeru na stolu svaki dan, hoću ja u krevetu da budem ušuškan. Hoću toplo mleko, kolače i sir. Hoću mekan jastuk i tišinu, mir. Neću više da se bijem, kradem, vičem, plašim svet. Hoću kući gde me vole, da me gaje kao cvet. Dosta mi je džeparenja, prostakluka, jazbine. I ja mogu biti bolja, to ću i da dokažem. Bukao, vikao, dreka, dosta mi je svega. Bukao, vikao, dreka, dosta mi je svega. Hoću ja večeru na stolu svaki dan. Hoću ja u krevetu da budem ušuškan. Gerda! Šta? Ko je to? Čekaj, tiho, da ih ne probudiš. Ako imamo sreće, spavaće satima. Čekaj, dođi, da ti pregrizem konopce na rukama. Tako, hvala. Sad si slobodna. Hvala. Ali ti nisi... Magarac? Ne, ja sam Irvas. Severni Irvas. Ja sam Gerda. Putujem na sever. Znam se o tebi, Kaju. Priča se o tome među životinjama već godinu dana. Zato sam i pristao da me ulove ovi divljaci. Znao sam da ćeš pre ili kasnije da dođeš i da će ti biti potrebna moja pomoć. Čekao sam te. Čekao? Da. A koliko dugo si ovde? A zatočen sam već mesecima.
odveži me. Ali mene si začas odvezao. Devojko, ja sam Irvas, severni Irvas, a ne mađioničar. Ne mogu da dohvatim. A, izvini, da, izvini. Da. Evo. Evo ga. Oh, dobro, a šta ćemo sad? Slušaj me. Sada ćemo da se iskrademo do prvih obronaka planine, dobro, a onda ćemo da letimo na sever. Važi, važi. Molim, da letimo? Da, ja sam Irvas, severni Irvas, ja umem da letim. Jo. Slušaj me, to je najbrži način da stignemo do ledenog kraljevstva pre nego što se snežna kraljica probudi i pre nego što Kai sastavi ogledalo. Ogledalo? Kai, živ je, znala sam. Stani, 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 moćima ogledala ću ti pričati kasnije. Važno je da znaš da je poslednji delić u Kajevom oku. Zato te je i napustio. On mu hladi srce. Za koji dan Kai će biti leden kao sneg. U njemu više neće biti života. Ako ugradi taj poslednji delić u ogledalo, umreće. Jo, ne. Zato moramo da požurimo. Hajde, brzo. Hajde, drži se čvrsto. Jo, jo, polako, molim te. Danima su leteli i najzad stigli u ledeni grad, gde ih je dočekala vojska hipnotisanih pingvina. Bila je to kraljičina garda. Thank you.
kaži kud ideš! Sve moram sam! Sreli već negde. Promenio je frizuru. Promenio sam frizuru. Ne, nije to. To je, to je. Ima čudnu njušku. Kljun. Njušku. Kakve su ti to peraja? Pa, on ima papke. Meni ovaj uopšte ne liči na pingvina. Uljez! Uzbuna! Ne! Pusti me! Šta se dešava? Bolje su! Probudit ćete kraljicu. Kai! Kai? Zar me ne prepoznaješ? Ne znam. Ja... Ej, crveni šal. Da. Dao si mi ga za moj rođendan. Sjeti se. Tačno pre godinu dana. Šta se ovde dešava, Kai? Skloni se od uljeza. Ne pusti me! Nemoj da je povrediš, sjetit ću se. Ona je... Uljez! To sam ja, Gerda! To je Niko. Ajde. Kai, pomozi mi! Ne možeš da se... Još samo jedan delić i ti si slobodan. Kai! Vladat ćemo zajedno. Ne slušaj, ona hoće da umreš. To sam ja, Gerda, Kai. To je Niko! Hajde, ogledalo, ti si moj. Sjeti se, Kai, molim se, koliko dugo sam te tražila. Zaborav je i nju i sve, samo ti. I ja, i ogledalo, još samo taj delić mi da. On je poslednji delić koji je fali, a ko ga poljubi umreće, Gerda! Ne! Kai, sjeti se ljubavi, to sam ja, tvoja Gerda! Volim te! Gerda! Ne! Kai! Zatili smo, gledalo je! Kad voliš, moraš da veruješ, da veruješ i da se nadaš, da uvek pobeđuješ, u to moraš da veruješ. Kad ne odustaneš, ne priznaš da teško je, da prepreke savladaš, poljupce mi hoteraš.
jer ljubav savladat će sve oko srca, otopit će led, jer ljubav je snaga najveća koja gre ceo svet, koja gre ceo svet. Zaboraviš one koji vole te, a koliko daleko su u tvome srcu neka rastu. Jer ljubav savladat će sve oko srca, otopit će led, jer ljubav je snaga najveća koja gre ceo sve. Savladat će sve oko srca.